Komšinica sa trećeg zna raspored zgrade bolje nego što znam sopstveni dan. Ko se posvađa u 2:30 noću i ko se sutra pravi da je fin. Zaliva cveće tačno u 8, kao da daje znak da je sve pod kontrolom. A kad me vidi, samo klimne glavom, kao znam ja tebe, nemoj mnogo. Komšinica sa trećeg sve vidi, sve čuje, al nikad ne pita ono što treba. Zna i kad nisam bio kući, kaže bio si samo kasno. I svaka njena tišina znači više nego pola tuđih priča, jer u njenoj zgradi tajne samo čekaju red. Jednom sam joj nosio kese iz radnje, rekla je nije teško, navikla sam. Pa dodala nije ni život sine. I tu sam shvatio da gubim raspravu. Na klupi ispred sedi kao sudija bez presude, al sa pogledom. I svi prolaze malo tiše, kao da nose nešto krivo. I kad je sretnem, pitam je šta ima? Ona kaže ništa, sve isto. A u tom ništa stane pola grada i poneka priča o meni. Pa je pustim da pobedi kao i uvek, jer neke komšije ne moraš da slušaš, dovoljno je da ih ne lažeš.